U ovoj emisiji nije bitno da li je neko vrhunski sportista, da li je neka žena fenomenalna glumica, da li neki pevač puni hale, sale, dvorane. Ovde je bitno da su svi oni ljudi obični od krvi i mesa sa svojim usponima i padovima. Dobrodošli u Preživele. Kolega, hitno. Večeras imam dva gosta, izuzetno mi je drago. Oni su u neku ruku moje kolege, ali nisu ni glumci, ni voditelji, nisu čak ni piloti. Oni su sportisti, oni su golmani. I samo ja znam koliko su hrabri, koliko su dobri momci, talentovani, pravi sportisti, ali pre svega ljudi. Zato mi je izuzetno zadovoljstvo što ću večeras da pričam sa Dejanom Radićem i Spasojem Stefanovićem. Zdravo, deki. Kako si mi? Evo, super. Spale. Izvolite, momci. Hvala. Izvolite, gospodo. Dakle, ja ću po nadimcima, ali vi ćete pratiti to. Žuća i Spale, dva nekadašnja sjajna golmana, vrhunska, ali sa takvim životnim pričama koje pokazuju koliko jedan sportista, pogotovo golman, mora da bude spreman na sve, hrabar i da se nosi sa svim onim što jedan sportski vek nosi sa sobom. Ali onda i pokazuju da su sportisti zaista i pravi ljudi, veliki, na način na koji se nose sa svim onim što sport donosi. E, sad ovako, da bi vas publika malo bolje upoznala, kako god hoćete, kojim redom, kako ste se za ime Boga odlučili da postanete golmani? Kako je to bilo? To i mene su svojevremeno svi pitali. Ja znam odgovore, ali eto da, ko će prvi? Evo je... Ja sam postao golman sticajem okolnosti, nikada mi to nije bila neka želja prevelika, jednostavno uvijek sam voleo da igram fudbal, lopta mi je bila jedina igračka kad sam bio dete i u jednoj situaciji kada sam počeo da treniram, bio sam prvi razred osnovne škole u Palilulcu u Krnjači, jedan drugar koji je išao sa mnom u razred znao je da ja tad bolje igram od njega i da je on negde ugrožen i došao i rekao treneru, on dobro brani, iako ja do tad nikad u životu nisam stao na gol. Vidite, ovo prvi počujemo ovakvu priču. Namazano. Da, ja dođem na trening, tu najmlađi prvi put došao sad i trener me gleda, aj ti mali onaj gol tamo. Ja sam gledam, ajde, nema ko da brani ili kako. I ja stanem na gol i nisam se skinuo nikad. Znači, nije ovaj pogrešio? Nije, izgleda nije. Dobro brani, a? Izgleda te negde video nešto. Da, to je, kakvi gol, nisam u životu stao na gol do tada. A čekaj, kad si stao taj prvi put, i kad si u to uvatio dve, tri lopte, odmah si ti se svidjelo? Pa ne mogu reći ni da mi se svidjelo, nego jednostavno tako kao najmlađi, kao ko dete ko došla, jedan trening, drugi, treći, četvrti i posle to krenulo tako i tako ostalo. Sudbina. Ti, Spale? Ja sam isto tako igrom slučaja stao na go. To je bilo u mom kraju tamo, to je stadion FK Balkan Bukovic, to je, ja sam iz Mirjeva, pa onda to je taj lokalni klub. I tu me Čale, mislim, odveo na trening, prvi trening. I ja sam uvijek volao nekako od malena, ono, sve nekako drugačije, ja sam kontra sve radio. Ono, svi su hteli da igraju, da daju golove, ono, ja sam teo da branim, da im kvarim, eto to. I ja sam tako stao na god tad. I od tog trenutka nisam se više nikad pomerio s gola, nisam nikad ni probao da budem igrač. Iako mnogi ljudi kažu da ono golman postane zato što te mrzi da trčiš. Meni baš kontra. Ja inače za golmana
kada sam bio aktivan, imao sam baš dosta kondicije da trčim i bukvalno sam mogao da igram, što se tiče kondicije. Ali eto tako, ja sam stao na goj od tog trenutka, više nikad se nisam pomerio. Tako sam uvijek bio malo kontra od drugih. I eto, igrom slučaja nastavio sam na toj poziciji ovdje. Ja puno ovakvih priča slušam, pogotovo kao Žuletova, kako su ljudi postali, kako su golmani postali golmani, obično su krenuli. Ja sam isto jedan od retkih koji je, ja čim sam vidio loptu, odmah sam rekao, ću da, nisam ni pokušao da igram. Odmah sa 5-6 godina, sjećam se, ne znam zašto. To isto ta neka, moraš da budeš malo specifičan. Žule, kako je neka tvoja profesionalna karijera, da krenemo odatle, kako je otprilike išla? Pa, kao dete bio sam u Palilulcu i Bratstvu iz Krnjače, jer smo tamo odrasli. Poslije toga u kadetima bio sam na nekom, bio je Karataš tada, još bila stara Jugoslavija, neka selekcija Srbije, gde sam otišao, gde su me videli treneri Partizana i Rada. I zvali su me u Partizan i Rad, otišao sam u Partizan, jedno 6 mjeseci sam bio, vidim, ne branim, i poslije toga sam otišao u Rad. I u Radu sam proveo 15 godina, prošao celu omladinsku školu, branio za prvi tim od 97. godine do 2003. Odigrao mnogo utakmica za fudbalski klub Rad, i poslije toga sam otišao u Rusiju, gde sam ostao 10 godina od 2004. do 2013. Koji su u Rusiji, za koji si sve klubove branio? Branio sam za Alaniju, Spartak Nalčik i Rostov. Znači po 3 godine u Spartaku, 3 godine u Alaniji. Znači to je ona premier liga Rusije, ili tako? Tako je, sve vreme, top nivo, top futbol. Da, premier liga Rusije. Posle toga, posle sam radio malo kao scout kluba i tako, to je neka... Ti Spale? Pa ja sam počeo u tom... da kažemo, naseljskom klubu Balkan Bukovica, ali interesantno, nikad se nisam registrao za taj klub, već igrao sam prvu svoju prijateljsku utakmicu protiv OFK Beograda, baš na Palilulcu tamo, na njihovim terenima, i sećam se, OFK Beograd je normalno u to vreme imao najbolju školu fudbala, i oni su bili u Evropi. I mi smo igrali protiv njih i sudija na toj utakmici je bio trener golmana OFK Beograda za mlađe kategorije, Dušan Gašić. Aha, Gašić koji je posle bio trener u Zvezdi. Da, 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 sa Borijanom. Sa Borijanom, da. I on je bio sudija i mi smo igrali, izgubili smo njih, ja mislim, 12-0 je bilo, tako nešto. Ja sam branio celu utakmicu i sjećam se posle utakmice... Dule Gašić je prišao meni i pitao me kao, odakle si? Ja rekao, ja sam iz Mirija, kaže, super, tu, mi smo komšije, reci mi, jesu ti roditelji tu? Rekao, nisu, dovezu me komšija, pošto i njegov sin igra tu, pa će nas vrati zajedno. Rekao mi, kao, daj mi tvoj broj telefona, pa ću ja pozvati tvog oca, da ću nešto ga pitao. I on je zvao mog Ćaleta tad, i baš se sjećam, on ga je zvao i kaže, dobar dan, ovdje je trener golman OFK Beograda, danas je vaš sin igrao za Balkan Bukovicu protiv OFK Beograda, ja sam vidio da je on mnogo talentovan, imao je odlične odbrane, stvarno dete koje ima potencijal, i moj Ćale ga odmah preko rekao, izvinite, ste vi bili na toj utakmici? Kaže, da, ja sam sudio. A znate koji je rezultat bio? Kaže, znam, 12-0. Pa šta ste vi vidjeli u njemu, 12 golova je primio? Šta ste, i on počeo se smije tad tu, ali je rekao, ne, ja stvarno mislim da je on talentovan, imao je odlične odbrane, iako je bio takav rezultat, tako da ja bih volio da on dođe u OFK Beograda da ga mi vidim. I eto, to je bio moj prvi klub gde sam se ja registrovao u OFK Beograd i tu sam krenuo u celu omladinsku školu sam prošao. Posle toga sam prešao u BSK iz Borče kada su bili Superliga, tu sam bio priključen prvom timu, i posle toga sam bio i poznan za reprezentaciju Srbije od 18-19 godina, bili na Evropskom prvenstvu, prešao posle toga u Ameriku, tamo sam bio... To je interesantan put za jednog igrača kod nas, pogotovo koji je ozbiljnije ušao u fudbalske vode, a ti kažeš bio si reprezentacija. Kako ti je palo na pamet da odeš na koleđ u Ameriku? Pa u tom periodu kada sam imao
19 godina. To je onaj period za mlade golmane tada. U to vreme niko se nije usuđivao da da mladom golmanu šansu. Već je bilo, ajde ti sine da ideš malo na kaljenje u neke niže lige. I u tim nižim ligama obično, u mom iskustvu, je bilo dosta kombinacija. Znači, sećam se, ja prođem cele pripreme, odlično, sve super, branim vrhunski i dan pred početak sezone dođe dečko, dobar dan, ja sam golman, mene je poslao taj i taj i ja moram da branim i to je to. I ovaj, posle dva puta mi se to desilo, ja sam rekao, ovaj, Čaletu, znaš šta, čuo sam da nude te stipendije u Americi i ovaj, da ja da probam to i ispostavilo se da je to bio odličan potez. Jeste sigurno. Jeste pa, sigurno. I to iskustvo koje sam dobio tamo i iskreno i igrački ovako, ovaj, fudbal je isto bio na jako visokom nivou, tako da ja sam stvarno zadovoljan i to bi preporučio svakom mladom igraču. Dobro, aj, pitaću te, ovaj, interesuje me, sad bi volio, Žule, ti da mi kažeš kad dolaziš u Rusiju, interesantno je kako si se izborio za svoju poziciju tamo, nije bilo sve odmah, je li tako lako? No kakvi, to je jedan dosta složen put, pogotovo za jednog golmana. Koliko je teško za igrača da ti ovaj, napraviš taj transfer, a koliko još teže da se zadržiš za golmana je teže mnogo puta. Ne. Jer uzmemo samo primjer da recimo u Evropi ima 20 zemalja, ne znam tačno, ali govorim obrazno. I u tih 20 zemalja ima 21 liga u kojima ima 16 klubova. Recimo, to je 320 klubova ima u Evropi. I to je 320 golmana koji brane. A na tih 320 mesta pretenduju verovatno hiljade i hiljade njih sa svih kontinenta i sveta. I još jedna stvar je da svaki trener u inostranstvu hoće da ima stranca, špica, veznu koji će da mu reši gore, a da golman bude svoj. I takva je to pozicija. Pogledajte svoje klubove, da velika većina velikih klubova ima svoje golmane koji su po 10-15 godina i to je ta pozicija gde kažu i u Evropi i na istoku i svude golman treba da bude svoj. U svakom smislu te reči. Ne da bude stranac, čak ako je stranac, on mora vremenom da postane svoj da postane, i da tu ostane 15-20 godina. To nije pozicija kluba, da. Koja se menja. Da. I samim tim je dosta teže. Ja sam otišao, bio sam kadetski mladi omladinski reprezentativac, branio sam, još sam zakačio staru Jugoslaviju i otišao sam 2003. u Alaniju kod trenera Rolana Kurbisa, Francuza. Gde sam došao, nisam bio prva opcija, jednostavno kada ti dolaziš kao stranac i nisi prva opcija, prvo to je neka situacija koja je totalno nelogična, jer stranci se dovode da poboljšaju ekipu, a ne da budu neke ni druge ni treće opcije. I onda malo po malo, kada sam video da sam tu došao, ja sam shvatio da ja ovde ili se hvatam i zubima i nogama i rukama, ili se vraćam kući kod oca u stolarsku radionicu da pravim vrata. To je meni bilo jasno i jednostavno svaki dan, minut, svaku noć, sve sam podredio tome da od trećeg golmana postanem drugi i da od drugog postanem prvi. To što kažeš sve si podredio, to znači kidanje na treningu? Život na bazi. A? Znači nisam imao ni stane, nisam imao ništa, znači živeo sam na bazi prvih 6 meseci, baza je bila odlična, teretana, kuhinja, sobe, bazen, sve super, ali i jednostavno trening, bez života, samo trening i samo fokus na to da ostanem tu gde sam upao, da se za tu šansu koja mi je pružena uhvatim i da onda tu ostanem, što je kasnije bilo. Kako si iskoristio? Kako si, šta pa si to je, ja uvek kažem, mora da imaš malo sreće, a naravno, sreća se provocira radom, trpljenjem, gde ti vidiš situaciju, ne ideš linijom manjeg otpora, nego jednostavno najprostije rečeno budeš bolji od onog pored tebe. To je najprostije rečeno, jer tamo kad odeš nema ovih kombinacija što Spale kaže, tamo imaš onaj pravougaonik na koji izađeš, pogledaju samo ko je bolji, jer ti kao stranac moraš da pružiš više 20-30% domaćih igrača da bi tamo neko rekao, je, ovaj momak nam treba. Šta je bilo? Ovo je loše branio, ti si dobio šansu? Tada je branio Halid Fulhami, bio je golman marokanske reprezentacije koji je kupljen sa Ligi afričkih nacija. Aha. Da brani, i domaći golman bio mladi reprezentativac Rusije i ja treći stranac, znači bez ikakvog smisla. Međutim, ovaj počinje da brani loše,
kreće jedna, druga, treća, njega sklanjaju, ovaj mladi počinje da brani, ja na klupu, ja već napravio jedan korak, ja sad čekam trening, sećam se, povrede, izleću prsti, konjuktivitis i to, ništa ne smeš da prijaviš, jer nema, jednostavno, to je to, ili si sad pravi, ili se vraćaš kući, tu nema opcije. Sve je to, prste sam vraćao sam, kakav konjuktivitis, ne vidim onu loptu, izlazi, treniraj. I utakmica Alanija, Spartak Moskva u Moskvi 2004. godina, Vidić, Kavenagi, Pjanović, ekipa Spartaka je bila stvarno jaka tada, Nevio Skala je bio trener, dolazi Kurbis, bio mu jedan pomoćnik, Dragan Cvetković, naš čovek, u četvrtak i kaže mi, Dragan priča, Alan, planirate da braniš, eto da ti kažem. Tako je pričao i sastanak za utakmicu u Moskvi, igramo protiv Spartaka, idealno da primiš 5-6 komada i da ideš kući. I da ideš kući, da. Da, i ja, Kurbis na sastanku kaže, danas će Dejan dobiti priliku, branio je dobro za drugi tim, dobro radi, vamo, tamo. Pobeđujemo Spartak u Moskvi 0-1, ja odbranim, pogodim je lopta u glavu, u rame, u ovo, nema gde me nije pogađala. To je sad ono što si trpeo mnogo i čekao i čekao i borio se za to i ono je došlo i onda te je gotovo, ko je ovaj golman, došao za džabe tu treći, ko je on, kako ovo, šta, gde su ovi smo platili, ovaj došao ovako bez para i tu je sve krenulo, gore i ostao sam 10 godina u Rusiji, branio tamo. Tako da je to jedna fudbalska realnost. Sve ovo je mnogo, fudbal je mnogo pretvoren u neku sliku da je to sve lepo, fino, bajno, ta deca se zaleću, svi gledaju Vidića, Mesija, Ronalda, niko ne gleda 95%, možda i više fudbalera koji se vrate u stolarsku radnju. Daj Bože, u najboljem slučaju. Mnogi postaju socijalni slučajevi, mnogi su nesnađeni, jer su ceo život posvetili tom fudbalu, nisu išli u školu, nisu stekli radne navike, ne zna da treba da ustane u 7 ujutru i da radi do 5-6, nekad i do 8 uveče. Nego jednostavno je sve dao tome, nije dočekao transfer, neki su i dočekali transfer, ali sve to što su zaradili nisu sačuvali, nisu ispravno uložili, život tek počinje, 30 i neka godina dolazi porodica, ti si jednostavno neosposobljen za život, realan, jer si bio tamo pokriven u nekom svetu gde su sve radili za tebe, gde si ti na mobilnom telefonu samo, ej, ne valja mi stan, ne valja mi auto, najveći mi je problem bio da li mi plata kasni, da li je 1. 8. 15. ili ušlo u sledeći mesec. To su bili najveći problemi, jer je to jedan, stvorena je slika jednog takvog, ne kažem, jedne iluzije, ili dok to sve traje. I onda u jednom danu, da li je povreda, da li je jednostavno kraj karijere koji dolazi prirodno? Ne, ma naravno, pogotovo sada fudbal, ne fudbal, uopšte profesionalni sport, postaje sve surovije i sirovije. Pa to ti isto kao s tenisom sad, Nole, kada je napravio posle i sad svi misle da će da... Ma da, nema šta, jednostavno... Da imaju novog Noleta. Da, to uopšte jedna strašna stvar, gde mnoga deca se razočaraju, evo pogledajte unutrašnjost, čim je 10 godina talentovanije dete, oni ga odmah dovode u Beograd, umjesto ga pusti da poraste tamo gde mu je lakše, gde su mu roditelji, gde poznaje okolinu, lakše će da ispravlja, pa da kasnije ide nekim svojim putem, sad tu svi negde nešto žure i roditelji i deca hoće nešto, ja sećam da sam igrao za mladince, odem u Užice u Čačak, ima dvojica, trojica, ne možeš im ništa, toga više nema. Ti odeš u Kragujevac, ne možeš im ništa, dvojica, trojica idu ko na motoru, metak. Sad to, čim je malo, eto ga u Beogradu. Evo ga u Beogradu, jeste. Spale, kako je iskustvo koleđa? I ti si i ovo sve doživeo i znaš, ali iskustvo koleđa, to me zanima. Što se tiče sokera. Da, iskreno, ja sam sa celim tim iskustvom mojim tamo, ja sam 3 godine proveo u Americi, tačnije na Floridi, grad se zove Tampa, to je Univerzitet Južne Floride. Ja sam tamo došao tako što, eto, tražio sam da tu priliku da dobijem stipendiju, taj trener Amerikanac, on je inače trener golmana, reprezentacije Amerike do 17-18 godina i kada sam ja pustio taj moj CV tim koleđima u Americi, ja sam dobio, sećam se, mislim, oko 93 odgovora od svih tih koleđa. Oni su bili jako zainteresovani, jer oni čim čuju da si ti reprezentativac Srbije, to je za njih odmah velika stvar. Pa jesi izabrao najbolji mogući koleđ ili si izabrao toplo vreme? Toplo vreme. Ne, u to vreme
ja nisam gledao koja škola, na primjer, akademski mnogo dobro. Ja sam gledao više taj fudbalski svet. Sportski. Da, jer kao što Žuća kaže, ja sam eto bio isto tad mlad i razmišljao sam kao mnogi momci tad, to je na mene bio fudbal ovako, bez obzira što ja idem na koleđ, ja sam imao ponudu od Duke univerzitet. Mogu si na Duke je, da ideš? Da, to je Ivy League. Znam šta je Duke. Znači, da. To je škola koje predsjednici su išli tamo. Ja to nisam hteo uopšte da razmatram, zato što sam odmah pomislio, a de, to je mnogo teško se uči, to ja ne idem zato tamo, ja idem tamo da igram fudbal. I taj trener je bio iz Floride, on je bio najuporniji i kada sam poslao CV, on je bukvalno rekao, kad ja mogu da dođem u Beograd da te vidim? Ja, meni to bilo čudno, čovjek hoće čak iz Amerike dođe samo da me vidi. Ja rekao, pa možete kako god, mislim, nije sad sezona, to je bio onaj decembar, kada je polosezona, tako možete kako god, dođite, javite mi, ja sam tu, napravit ćemo neki trening da vidite. Kaže, odlično, može, ja dolazim za 3 dana. Ja rekao, dobro, ajde. Sad ja opet, ono... Čekaj, viš ti koliko je to kod njih na ozbiljnom nivou, čak i fudbal, koji je sve popularniji i popularniji, naravno, ali... Evo, veruj mi, Milane, poslije kad ti kažem moje iskustvo, kako oni tretiraju čak studenta koji igra samo fudbal tamo, to je na nivou jednog apsolutno profesionalnog igrača koji igra u velikom klubu. Da. Znači, on je odmah došao tamo, rekao, kad možemo napravimo ovaj trening da te vidim, ja sam pozvao svog trenera, tad je bio trener Slaven Progovečki iz Brske iz Borče. Napravio si golmanski trening. Trening, da, jedan da me vidi, jer kako on meni objasnio, ima mnogo momaka koji šalju CV tamo, i na tom snimku, to u stvari nisu oni. Nisu oni, da, da. I onda je on samo teo da se uveri da sam ja na tom snimku. Eto, to je sve. Da. I mi smo napravili taj trening, sveđa se u Borči smo napravili na trenima BSK Borča, i on je vidio tu bukvalno ono zagrevanje, malo imali smo neki padove, centar šuteve, na centar šutevima, kada je video kako je izlazi na centar šuteve, on se tu oduševio. Posle toga smo radili malo ono ispucavanje i u ispucavanju se i on uključio. Onako malo ga je poneo trening, on je onako mlađi bio. I uključio se da malo udaramo duge lopte, ja i on, ono i on. Posle tog treninga samo mi je rekao, vidi, mi možemo odmah da ti ponudimo punu stipendiju. Znači, ceo program školovanja će ti biti plaćen. Imaćeš svoj apartman, normalno hrana se podrazumeva, osiguranje, znači bilo šta da ti se desi zdravstveno, imat ćeš priliku da zaradiš, pošto mi pravno ne smemo da te plaćamo, to je zabranjeno na koleđu, plaća se studenti, ali imaš pravo da kao radiš, da držiš neke privatne lekcije deci i da tako zarađuješ taj neki dodatni džeparac, što ti neće biti potrebno, ali ako ti hoćeš, možeš to daje. Dobit ćeš najnoviju opremu, Under Armour je bio sponsor fakulteta, dobit ćeš laptop, plaćamo ti put tamo, nazad, kad god hoćeš, vraćaš se kući na odmor kad imamo ovo. Znači, to je bilo pa sve... Pa stvarno u rangu profesionalnog kluba. Apsolutno. Nekog. Da. I bolje. Ja sam njemu odmah to rekao, kad sam došao tamo i kad sam sve ja to dobio, ja sam njemu rekao, kad si ti meni sve to rekao, ja sam 50% toga bacio u vodu. Kao, pa što? Je rekao, pa, tako je kod nas. Kod nas ti to sve kažu da bi ti došao. I onda kad dođeš, samo od toga pola odmah u vodu. I da se ja ne razočaram i da ne pravimo problem. Kažu, ne, ja sve što sam ti rekao... A čekaj, reci mi, znači, ti si tamo zvezda, tretiraju te. Kakvi su stadioni? Mislim, posećenosti i to. Vidi, to je bilo jako, pošto je to bila Florida. Na Floridi su, dosta ljudi su iz Južne Amerike. Južna Amerika, mesto gde ljudi obožavaju fudbal. I na tom fakultetu dosta internacionalnih studenta, tako da oni su imali tu i navijačku grupu koja dolazi na svaku utakmicu. To je pred izlazak pale baklje. Znači, to je stvarno bilo vrhunski odrađeno. U pripremnom periodu mi igramo utakmice protiv MLS timova. Znači, ja sam igrao protiv Thierry Henrya u mojoj prvoj utakmici za koleđ prijateljsko. Ja se sećam tačno. Znači, Thierry Henry izlazi na teren, igramo utakmicu, on malo manje trčao, to je njegovo prepoznatljivo, ali to je bilo za mene, znači, i oni nastreniti. Jer je kao
da, jednaki, da, da. Znači da. Kolege, to je da. To. Ali stvarno, uslovi na Floridi, mi smo imali stadion koji je bio stvarno savršen, trava, sve, to ljudi brinu, imamo dva pomoćna terena, svaki dan oni zalivaju, to je stvarno, to je nešto neverovatno, putovanje. Znači, utakmice kada igramo u inostranstvo, mislim u drugim državama po Americi, to je, znači, utakmice u subotu, na primjer. Mi idemo u četvrtak tamo. Avionom. Avionom, normalno. Avionom. Odsetam uvek u Hyatt Hilton Marriott. I uvek je bilo u centru grada. Znači, to je obavezno bilo. Na tim mestima... Znači, sve je obezbeđeno, hranu, imaš obroke, ružine, sve ono, do terena, nazad, sve prevoz, sve full, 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 ništa ne brineš. Oporavak, sauna, bazeni, sve, sve kako treba. Igraš, treniraš u petak, odmoriš, igraš u subotu, posle utakmice, prespavaš, u nedelju se vraćaš kući. Znači, to je apsolutno neki tretman. Ovo sad, kad... čuju mnogi koji treniraju fudbal ima da krenu da apliciraju. I to je, da ti kažem nešto, to je možda i, to bi trebali i naši momci odavde da mnogo više razmišljaju o tom. Nego svi misle da će da završe kao kao Vlahović ili kao i onda. Nadaju se svi. To je, mislim, svima je to želja. Mislim, a realno, moramo budemo realni, to mora bude želja. Nemoj da pominjete ono zbog čega sam vas ovde pozvao, ali mi recite da bi ljudi shvatili koliko je golmanski poziv. Mislim, mi znaju mnogi, ima ono, da su golmani ludaci, posebni i to sve. Ali, koje sve povrede imaš? Uf, jel imamo vremena za to? A? Imam, znači... Ja imam šipke titanijumske u obe cevanice, to sam u Americi morao da uradim, tamo sam povredio sam prelom cevanica. Prije 2-3 godine mi je polomljen nos na treningu, bukvalno igrač mi je zgazio me kopačkom na nos, znači on je stajao bukvalno sa strane. Diskus hernije, pao sam na utakmici, u visu me igrač okrenuo, pao sam na leđa, pukla mi je hrskavica između dva diska. Pa ne znam, ono, mislim, rame sam povređivo 100 puta, koleno, kuk. Tižule. Pa ja to kažem da imam metar šavova, ali generalno 4 operacije kolena i takovih povreda što spale nabraja, to i se i ne računa u povrede, kao ne znam, rame, prst, cevanica, udarac, to nije povreda, povreda je operacija, znači to je povreda, a ovo ostalo se sve nosi i trpi, i jedino tako se ide napred. Tako da, povreda, kažu, ja volim da kažem da kod golmana ne postoje sitne povrede, i ne postoje, znači one se nose i vuku. To ćemo i da vidimo sad kasnije. Pre nego što pustim gledalcima prvo snimke i onda da kažem šta mislite šta se desilo posle ovih snimaka, mislim da niko neće da pogodi, ali pre toga još me ovo zanima. Najsjajniji trenutak u svojoj karijeri koga se sećaš i ti Spale. Nešto što si doživeo kao svoj neki, što pamtiš. Pa recimo što mi pada na pamet, bila je još Jugoslavija, igrali smo u Holandiji na Amsterdam Areni protiv Holandije, kvalifikacije za evropsko prvenstvo, omladinci, 0-1 smo pobedili Holandiju, tek je bila otvorena Amsterdam Arena i tada sam branio stvarno dobro. Eto recimo taj moment koji je bio davno i... Imao sam dosta tih utakmica u Premier Ligi Rusije koje sam igrao dobro, ali eto, neka to bude ova. Ti Spale? Za mene, ja bih se opet vratio na taj period u Americi, ne na jedan događaj, već na celokupan taj moj, tu moju karijeru tamo, jer u te 3 godine koliko sam bio tamo, ja sam 2 puta izabran za golmana godine, za tu... Da. Za koleđ? Da, za koleđ, da. I odmah, posle prve godine sam izabran za kapitena ekipe. To je jako retko s nama, jer obično oni vole da zadrže te Amerikance da im budu kapiteni, jer oni to smatraju kao neko ko bi trebao da vodi ekipu.
Ja sam ono posle prve godine bio golman godine, dobio kapitensku traku, u sledećoj godini sam se to povredio, imao tu operaciju i onda posle toga još jedne sezone opet sam bio golman godine, osvojio konferenciju, išao na taj završni turnir, tako da to moje iskustvo tamo. A čekaj, što nisi probao onda u MLS ligu? Pa ja jesam, ali bio sam ja u par ekipa na tim nekim probama i svaki put su mi isto rekli. Ono što Žuća kaže, znači u tim stranim ekipama oni traže mesto stranca popune sa špicem, sa veznim, sa, ne sa golmanom. I svaki put mi je isto rekao, kaže, molim te nađi neku Amerikanku i oženi se da dobiješ onaj green card. Jer mi ne možemo da trošimo mesto na golmana. Jer oni veruju da oni proizvode dovoljno dobrih tih golmana Amerikanaca, gde stranci njima ne trebaju. Evo i sad, pogledaj MLS. Da. Nećeš naći mnogo strani golmana. Oni jednog Ikera Casillasa, ja se sećam, kada je hteo iz Reala, hteo da pređe u MLS, oni su se razmišljali da li da potroše mesto golmana za njega, za Ikera Casillasa. Tako da to je tamo veliki problem. Sada ćemo videti ono zbog čega sam vas pozvao, zbog čega ste nažalost deo ove emisije, ali iz svakog događaja treba izvući nešto dobro, a vi ste sigurno izvukli, pa evo, voleo bih da prvo gledaoci, ajde da pogledamo prvo žućin snimak. Stanje sazdanje momenta. Радич получил солнечное сплетение, кажется, но мне кажется, его, ну да, врезается Садаев корпусом, идет в вратаря. Но, знаете, у вратаря всегда на этот случай есть оружие, да? Выставляй колено, и тогда больно будет нападающим. Так вот, а если не выставил колено, тогда уж извините, страдай сам. Да, наверное, больно. Если принимать решение, то сейчас. Ну, а затем Локомотив покинул и начал скитаться. Был и в Нижнем Новгороде, и в Волге. Ну и вот оказался в Ростове. Ну что ж, Дэн Радич, пожелаем ему скорейшего выздоровления. Я даже не исключаю, что там может быть перелом. Неприятно, конечно же. И в основном вратаря, дядя, просто неприятно, когда человеку больно, а мы за всем этим наблюдаем. Ай, нечу ништа, да. Ай, да погледам из палетов, почему... Ай, из палетов да погледам. Ovo je spale, tvoje još bezazlenije deluje. Da. Evo, dragi moji gledalci, sad se vi pitate šta se desilo. I deluje, ovi sudari deluju onako, možda kažeš sudar, viđali smo ovakve sudare, pogotovo iz paleta, pogledajte ovako na prvi pogled, kažete, pa dobro, šta se ovde desilo, ajde, sudar, golman i to se... Posle ovih sudara, ovi moji dragi momci, gosti, su obojica ostali bez desnog bubrega. Levog. Levog, izvini. Bez levog bubrega. Znači, i Spale i Žuća, posle ovih startova koji ste upravo videli, ostali su bez celog bubrega. To je ono kad kažu, šta ovi bre futbaleri bre zarađuju te pare bre tolke, šta i ove, šta ovaj golman ide tamo i baca se, Ništa, šta, evo. Obojica, ista pitanja, isto. Prvo, šta ste pomislili u tom prvom trenutku? I kakav je bol kad se to desi? Pa, ja sam, mislim, bol, golman živi s bolom. Osjećao sam neki bol u leđima, međutim,
nema šta, to je bio bol koji ja, moja glava mora da istrpi, izdrži, ostalo još 15 minuta do kraja da isteram utakmicu pa ću da se lečim. I tako je bilo, ušli su doktori, bole me leđa. Da, ja vidim da si ti hteo da nastaviš. Ne, ja sam i nastavio, ovaj snimak je posle povrede je prošlo 7-8 minuta. A, ti si 7-8 minuta još? Da, ja sam tri puta su ulazili doktori da ja izađem, ja nisam hteo da izađem, nego sam nastavio da igram. Aha. I drugi put su ušli, ja sam rekao, ne, okej, boli me, nešto, nisam okej, ali isteraću još 15 minuta. I kad su ušli treći put, ja sam pošao da padnem u nesvest, vidim da mi nije dobro. I kako sam se zaljuljao, onda sam rekao, a igrao sam 8 minuta tako. I tu sam imao neki bol u leđima i taj čudan osjećaj da ću da padnem u nesvest. Međutim, tere čovječe brani, pa posle utakmice se leči. I onda sam video da to je gotovo, nemam kontrolu nad sobom. I onda sam izašao. Spale, ti? Ja sam isto hteo da nastavim, ali ne vidi se na ovom snimku, ja sam prvo mislio... Jeste, ovo je mnogo kratak i sečen snimak, da. Ja sam mislio prvo da me udario u rebro i da mi je možda rebro naprosto, to sam mislio. A bol koji opet, si osjetio, kog je intenziteta? Vidi, prvo ja uopšte nisam osjetio neki mnogo jak bol. Da. Uopšte, znači, doktorka je ušla, rekao, proveri mi samo rebro, dobio sam udarac kao svaki drugi dan, mislim, ono, svaki drugi dan na poslu. To i kažem, golmani ovakvih duela imaju, pa na treningu imaju, što ti kažeš, na treningu ti je polomljen nos. Znači, ovo stvarno kad gledaš, evo ja kad sam gledao i kad sam čuo šta ti se desilo, kad sam gledao, rekao sam, čekaj, pogrešili ste, nije ovaj start, nešto je drugo bilo. Da, upravo tako, to su mnogi ljudi rekli, ali, eto, ja sam probao posle toga da ustanem. E, u tom trenutku kada sam ja krenuo da ustajem, mene je samo nešto preseklo u toj levoj strani. Ja sam osjetio takav bol da sam ja samo pao na tu desnu stranu i bukvalno se sklupčao i tako su mi iznali sa terena. Znači, meni je odjednom bilo toliko loše i hladno da ja to ne mogu da ti opišem sad trenutno. Znači, to je... Ja sećam, ja sam bio u kolima hitne pomoći, oni su vozili do urgentnog. I oni su meni pokrili ćebetom, iako je napolje bilo sigurno na 30 stepeni, oni su me pokrili ćebetom i doktorka je htjela samo da vidi opet mesto gde me udario, ja nisam hteo da dam uopšte, mene toliko mi je bilo hladno. Sad ne znam da li je to bilo zbog krvarenja ili šoka trenutnog organizmu, ali taj bol i to, ja sam ceo put bio ovako zgrčen i tako sam išao do urgentnog. Šta ti je, Žule, kad si došao u bolnicu i kad si dobio prvu informaciju da moraju da... Ja sam doveden u bolnicu posle utakmice i pregledan sam ultrazvučno, nije bilo ništa, rengen su me pregledali, nema ništa i doktor mi kaže idemo na bazu, nema ništa i pojavi se tu neki mladi doktor koji kaže da uradimo taj MRT, neki sipa se ona tečnost u venu i onda se tu prati i tu su meni otkrili to. Znači, vidim neka gužva, zaključavaju bolnicu, vidim nešto se dešava, pošto je to bio uskrs. Čekaj, tvoj klubski doktor rekao nije ništa. Ne, nego doktor iz bolnice. Iz bolnice? Da, nisu na ta prva dva snimka našli. Kako nije vidio da ti je... Ultrazvučno ne. I kad su krenuli ta tečnost koja sipa u venu koja ide kroz organizam negde je zastala u bubregu i videli su da je tu problem. I onda je u stvari krenula cela priča, ali bio je uskrs, Rusiji su praznici, ako je praznik utorak ne radi se ni u petak, to ne, doktori otišli, ja vidim nešto se dešava, ništa mi niko ne govori, zaključavaju bolnicu, ja sad tu čekam, cela je frka, dolaze navijači sa stadiona oko bolnice i dolazi mi taj doktor i pita me, znaš šta je s tobom? Ja kažem, ne znam, imaš problem sa bubregom, morat ćemo te operišemo, možda ćemo da ga spasimo, možda ga izvadimo, ne znamo sad, moramo da te otvorimo. Ali mora da čekamo doktora. Ja kažem, dobro, čekamo. Čekamo i dolazi anestezijolog, nema anestezijologa i ne imajući vremena, znajući da imam unutrašnje krvarenje, počinju da me spremaju na operaciju na živo. Znači, bukvalno seku me, sve šta se radi, sada ne govorim u emisiji, šta se radi u pripremi za operaciju pod anestezijom, meni su radili na živo, nije bilo vremena da se čeka. Oni su zvali doktore gde je ko bio, bukvalno taj moment sam zapamtio kad me medicinska sestra vozi na onim, nisu invalidska kolica, nego krevet, ona iz točkovima i pita me, znaš molitvu? Ja kažem, znam, kaže, moli se.
i trči sa mnom iz kolicima u operacijnu salu. Trči, znači, ono, i mi u operacijnu salu, nema nikog, ja sam. I počinju dolaze doktori u civilu, obučeni ovako, nema, nisu oni ni obukli mantile, ništa, samo su se odjednom skupili. I došao je anestezijolog, dao mi anesteziju i, ovaj, i tu sam, kako se zove, tu se već završava moja svest. Ajde, nastavit ćemo to kad se probudiš, Pale. Kako je kod tebe bilo? Kod mene, evo ovako, ja sam, znači, stigao u urgentni ovaj centar posle, odmah, znači mene su direktno stavili u kola hitne pomoći, došao do urgentnog, tu je i moj čale zajedno ovaj, stigao sa kolima ovaj, hitne pomoći i on je tu već video da nešto stvarno nije dobro sa mnom, jer ja sam se tresao i ono, bukvalno bio bled. I čim smo stigli na ulazu, ja sam tražio ovaj, od doktorke da mi da nešto u što bi ja mogao da mokrim. Jel, meni mnogo mi se mokri. Ona rekla kao, ma ne mogu sada ti tražiti, ti mokri, znaš, bukvalno po sebi. Da. Ovaj, ja rekao, ne, nema šanse, neću to da radim, znaš. Ovaj, daj mi nešto, ona mi dala, ovaj, to ona guska ili kako je zovu. I ja sam mokrio to i kada je moj otac vidio šta sam ja tu mokrio, to su izlazi samo krv, okolo samo krv, ne postoje mokraći, to su ugrušci. On kada je to vidio, on je poludeo, znači čovjek koji je ono dosta toga i preživao ovaj, inače i sa mnom, da kažemo i ostale povrede koje sam imao, on je stvarno počeo tamo da traži doktore, da me hitno prebace, da vide šta mi je. Ja sam u tom trenutku, kroz sav taj bol, rekao, samo polako, smiri se. Ništa nećemo dobiti ako se derem. Znači, samo polako. Čak i u tim trenucima, stvarno, ja sam ostao miran i rekao sam mu se smiri. Oni su mene odveli kao i njega na ultrazvuk prvo. Samo meni su odmah tu vidjeli da ja imam slobodnu tečnost, tako oni zovu. Što znači, to neko unutrašnje krvarenje. Koliko se sećam, doktor ti rekao da ti bubreg bukvalno bio u frontslama. Da, on je meni rekao, tebi kao da je neko gurnuo petardu u bubreg i zatvorio ga. I on je ovako samo eksplodirao. E, aj sad ubojica mi objasnite. Bokseri se tuku, udaraju se i udarci ovde i ovde. Svojevremeno, dok nam je policija još bila malo brutalnija, znate da su tukli po bubrezima kada završite u stanici. Ovaj, mislim, iz iskustva to znamo, niko od nas nije bio u stanici. Ali bilo je, pa ti se ništa ne desi. Kako su vam tako prsli bubrezi? Jel ima neko objašnjenje doktorsko za to? Pa meni je taj doktor jedan Rus rekao da postoji kvadratni milimetar u koji mora da se desi udarac da bi se to dogodilo. Meni kad je bubreg izvađen posle operacije, on izgledao kao pomorandžu, ono kad zgaziš. On je tako izgledao, on je, nije bio raspose, ali je bio kao mleveno meso. Tako je izgledao. Znači, jednostavno, to su situacije koje su negde sudbinski povezane ili kako god. Sad, ne znam da hoćeš namerno to da uradiš nekome, ne bi uspeo. Ali ima veze što ste obojica bili u vazduhu? Da, to je i meni hirurg moj rekao, to je kombinacija svega toga. Znači, kada si u vazduhu, organi su ti u tom nekom bestežinskom stanju, gde kad primiš udarac, posebno ja i on smo bili otvoreni, što znači ruke su nam bile gore i bukvalno taj deo ovaj, bubreg je bio kao, je, kao da lebdi, da. Dovoljno je bilo samo se potrefi. Bukvalno, to je ono što ti kažeš, ovaj, MMA borci, oni su skroz uvek dole na zemlji i spuštene su im ruke i štite te organe otprilike. Nama su bile podignute i u vazduhu dobili smo udarac u taj levi bubreg i što kaže ovaj, Žuća, znači, to je stvarno, mora da te pogodi baš u taj milimetar da tebi bubreg tako pukne. Koliko si imao godina kad si to desilo? 31, nepuno. Ti? 28. Faktički, najbolje golmanske godine. E sada, sledeći korak i ono što je najbitnije za poruke koje ova emisija šalje odavde. Trenutak kad vam saopštavaju, kad primate tu informaciju posle operacije, ili ti ne znaš, doktor ti kaže ili ćemo da ga spasimo, ili ćemo, ovaj, ti isto završavaš operaciju, budiš se, znaš, da nemate bubreg, znači,
prvo taj osjećaj da ste bez jednog bubrega, a onda i taj drugi osjećaj s kojim se suočavate da je gotovo sa fudbalskom karijerom, kako se nosite sa tim? Eto, to je ono što je... Pa ja se nisam s tim nosio, jer sam ja nastavio karijeru, ja sam hteo da nastavim po svaku cenu. Opet se vraćamo na taj karakter koji u fudbalu je jednostavno preko potreban. I kada mi je doktor rekao u bolnici da ti si zdrav čovek, nastavljaš sve normalno, ja ne mogu to u svojoj glavi da upakujem kako čovječ je zdrav čovjek, nemam organ, čekaj, stani, jesam ja dobro tebe čuo. Pa sam onda, znaš, u tim situacijama ti razne teorije zavere dolaze, ovih kluba ga namestili da mi kaže, sad ja to sad sve pakujem, neki film u svojoj glavi, šta se tu dešava, ali ja sam nastavio da treniram, da branim, imao sam želju da izađem iz toga i da nastavim da branim, jer sam ja dobio zvaničnu dozvolu od doktora da ja mogu da nastavim profesionalnu karijeru, gde sam tada sa Ivanom Klasnićem, reprezentativcem Hrvatske, koji je igrao sa tri puta, imao transplantaciju bubrega, igrao je u Nemačkoj i u Engleskoj, sa njim sam bio na vezi gde mi je on dao dosta informacije, dosta mi je pomogao, jer je on igrao sa transplantiranim bubregom. I ja sam tu dobio informacije od njega i sa raznih strana. Mnogi Rusi su me zvali, jer je to bila medijski mesec dana, vest broj 1 kada se desilo to u Rusiji. Mnogi su me Rusi zvali, ljudi koji su imali ta iskustva i pomagali mi. I ja sam negde imao plan da nastavim karijeru i počeo sam da treniram. Vratio sam se treninzima. E, kada je došla situacija da branim utakmicu, ja vidim da tu nešto mi nije kako treba sa strane kluba. Oni neće da se ja vratim. Sad ja s ove tačke mnogo to gledaš nekako trezvenije i iskusniji si, to ima 10-12 godina. Sad trener ima golmana sa dva bubrega i sa jednim. I on sam misli, taj neću ovog da nosim na duši, ako je on lud, nisam ja, čovječe, ne mogu ja njega. Ja sam video da ja tu negde nailazim na otpor. I kada sam ja to video, počeo sam, shvatio sam te stvari neke, prošlo je već malo vremena, ohladio sam se i za sebe sam rešio da ću ići drugim putem. I to je tako bilo, onda sam tih problema dosta je bilo posle toga, jer jednostavno to je ono što smo malo pre pričali, u jednom momentu si jako trebovan, ti si zvezda, svi su oko tebe, sve je super i u drugom momentu svega toga nema. A ti si na to naviku i sad ja... Gledaš šta se dešava. A šta znači ići ću drugim putem? Kraj karijere. A to? Kraj karijere za sebe, ali neću to da kažem u klubu, jer shvatam da oni to čekaju. Oni to čekaju da me se što pre reše, u smislu da dovešće nekog drugog, a ti idi dalje, ti si oštećen, kako da kažem. Ti spale? Ja se nisam nešto mnogo razmišljao, iskreno. Ali taj osjećaj da si ostao bez bubrega, je li to utiče? Da, kada sam prvo, kada meni je hirurg rekao da moram u operacijnu salu da ti izvadimo bubreg, jer je verovatno oštećen, ja sam njom rekao, šta god treba radiš, samo radi. Posle toga, kad se ja probudio, normalno idu ta razmišljanja šta dalje, šta i kako, ja sam odmah razmišljao o svojoj porodici. Eto, to je bilo moje razmišljanje. Meni je u tom trenutku žena bila trudna, kao i Žućina, kada je se on povredio. Ja sam tad imao 28 godina, što ti kažeš, to je mislim neki 26, 27, 28 godina početak, da kažemo, zrelo golmana, gde ta treba da pravi... Da kažemo, početak golmanske karijere. Upravo to. Gde ta treba da pravi neku ozbiljnu karijeru. Ja sam bio na početku dok Žuća je, da kažemo, eto, bio već imao neki status golmana u Rusiji. Tako da za mene je bilo više razmišljanje da li nastaviti da se bavim profesijom gde ću biti hendikepiran, gde će me gledati drugačije, gde ću možda imati limit dokle mogu da idem zbog svog stanja, ili da promenim profesiju i hvala Bogu obrazovan sam momak gde sam završio fakultet u Americi, gde mogu da nastavim nekim drugim putem, nekim drugim poslom gde neću biti limitiran, gde mogu da ne rizikujem svoje zdravlje i normalno i svoju porodicu, da ne nerviram više sa svojim povredom. A recite mi, kako su se odnosili, da tako kažem, vlasnici klubova u tom ili
sad ko je zadužen, ne znam, fudbalske asocijacije Rusije, kako su se odnosili prema tome, prema vama, da li su ispali korektni u bilo kom odnosu, i ovako ljudskom i finansijskom? I... Pa, sad je to jedno pitanje koje je jako složeno. To je jedan veliki sistem u kome je interes na prvom mestu, i to je 1000% tako. Mene je spasilo u Rusiji to što je, što su mediji to ispratili, što se to desilo na utakmici, pa je medijski to bilo mnogo ispraćeno i svaka moja reč je imala ogromnu težinu u tom momentu, gde klub jednostavno i pored sve želje da ublaži sve to, da za njih to ne bude skupo i bolno, nisu to uspeli da urade, jer ja sam jednostavno tada hteo da nastavim, oni to nisu hteli. Imao sam dogovor sa gubernatorom Rostovske oblasti koji je došao kod mene u bolnicu, jer ja sam tad, kažem, bio jako medijski zastupljen. Gubernator Rostovske oblasti je čovjek koji je ispod Vladimira Putina zadužen za Rostovsku oblast. On je sleteo helikopterom na bolnicu, u bolnicu došao kod mene u sobu, ja sam s njim razgovarao, sve smo se dogovorili. Dejane, šta ti hoćeš, on me pita, sad tu milion kamera. Ja kažem, mislim, šta hoću, ne znam čoče gde se nalazim, nešta hoću. Evo, mi imamo sad svetsko prvenstvo, hoćeš da vodiš gradnje stadiona, mi pravimo mostove. Sad on tu meni priča tu priču, ja, koji mostovi, moji misle u sebi, ovi će me pojesti, samo da izađem odavde. I ja u tom moment kažem, produžite vi meni ugovor da ja vidim gde ću, šta ću, moj igrački ugovor koji je isticao. Tad sam imao raznih opcija za produženje karijere, ja sam branio dobro i bio sam u dobrim godinama. Produžite mi taj ugovor. I on rekao, ma kako to, čoče, nemoj to ni da pita što se podrazumeva. On odlazi iz bolnice i ti tog čoveka ne možeš da nađeš posle. Jednostavno, ja dolazim u klub i oni vidim da je ideja ne polako, rešit ćemo ugovor, idi na rehabilitaciju u Nemačku, idi u Švajcarsku, idi ovamo, idi onamo, kad se vratiš, rešit ćemo, ja se vratim, prošlo 2-3 mjeseca, sačekaj, dežuriš još mjesec dana, vidim ja od ugovora nema ništa. A do gubernatora ne možeš da dođeš, iako si igrač, međutim, mnogo kontakata sam stvorio posle te povrede, bilo je mnogo i dobronamernih ljudi, i da je jedan pokojni Hrvat imao restoran, to moram pomenuti, u Rostovu, u riblji restoran se zvao Fiška, i taj je kuvar bio jedan vrhunski kuvar kod koga smo mi stalno išli i svi su političari dolazili kod njega, i u jednom momentu me on zove i kaže, Dejan, obično Dejan, danas u 6 je gubernator ko mene na ručku da dođeš, on me zove, čovjek me je poznavao, vidio me 20 puta u životu. Da. I on me zove da ja dolazim u restoran i obezbeđenje gubernatoru, o Dejan, šta ima, kako, šta je s tobom? I ja kažem, evo tu sam, govorio sam ugovor s gubernatorom, i ko ti ne da? Ja kažem, tamo, vamo, ovim u klubu ne daju, kako, oni kod njega me odvedu. Ja, Dejane, on me pita, desi, ja kažem, evo me, šta se deša? Kažem, nisu mi to dali. Oni zovu u klub, sad ja taj ugovor dobijam mimo volje kluba i rukovodstva kluba, gde tu sad, pošto sam došao sa strane gubernatora, oni to moraju da urade, ali ja njima ne trebam. Ja njima ne trebam tu, jednostavno im ne trebam da neke njihove interesima smetam, ne trebam, pogotovo kao neki scout kluba, koja je bila moja priča s gubernatorom posle karijere, da ja budem vezan za klub, da budem sportski direktor kluba, da ja budem vezan za klub, ali rukovodstvu to ne treba. Jer meni je ova povreda otvorila te neke dimenzije, gde sam došao do ljudi koji u životu ne bi video i sreo, koji su na nivou da je na jedan telefonski poziv završavaju mnogo velike stvari, došao sam do njih, međutim onda smetaš nekim drugima. I moje iskustvo to bilo različito. Na kraju sam ja i dobio ugovor, i skautski ugovor sam dobio, svašta sam ja tu uspeo da dobijem, ali je to bilo mimo volje rukovodstva kluba. Oni su to hteli da ja isteram do novembra, pošto u novembru u Rusiji tad bila pauza, ideš u novembar, decembar, januar kući, da to pap, isteko ti ugovor, ja i zdravo. Znači borba, da. Ma borba je uvek, to je realnost. A čekaj, neka osiguranja i to. Pa osiguranje sam smatrao taj ugovor koji mi je bio produžen, gde su bili finansijski uslovi kao da sam igrač, koji su bili stvarno super. Ja sam to smatrao kao nekim osiguranjem, jer jednostavno možda možemo reći da nisam dostigao, da se to meni desilo, sam ja igrao u nekom vrhunskom klubu, ne znam, u Barceloni, Realu ili negde, da bi to sve bilo drugačije, možda je nivo svesti tih ljudi tamo bi bio drugačiji, da bi ja bio ispoštovan kako bi trebao da bude. Međutim, tada sam igrao u Rostovu,
gde jednostavno kažem, interesi su bili zastupljeni i sad su oni na prvom mestu, ljudi koji vode klub, koji rukovode, njima tu ne treba neko ko može da im smeta. Tako da moje iskustvo to Rusija, polovično. Rusija kao i Srbija, kako je u Srbiji? U Srbiji je još veća borba bila, iskreno. Jeste, a? Da, posle moje povrede, ja sam otišao baš na, pošto ja sam igrao za Radnički i Sremske Mitrovice ovde, i to je interesantna priča da ja sam se vratio iz Jermenije, igrao sam za Širak i tamo sam trebao se vratim, nego su oni odlučili da ne igraju u toj premier ligi zato što su imali neku svađu sa federacijom i eto ja se zadnji dan vratio ovde u Srbiji i gde ću, šta ću, zvala me Mitrovica, ja rekao daj samo da odradim polusezonu pa da nastavim dalje negde. I potpišem ugovor sa Mitrovicom u četvrtak, to je bio 16. septembar. I u petak mene trener pita, jesi ti spreman da staneš na go? Ja rekao, normalno, pa sam i došao da stane na go. I on kaže, važi, u subotu braniš. Okej, znači to je bio 18. septembar, znači to je bila moja... Ja sam odigrao, znači jedan trening sam odradio, subotu utakmicu, 31. minut prvog polovremena. Čekaj, ti si potpisao ugovor... Dva dana pre, da. Utakmica da. I na toj utakmici da. Ovo desilo. Da. Na prvoj, a u majku. Znači, to je ta neka sudbina i šta god daje, tako se sve poklopilo i tu sam se onda povredio. A sad, posle toga, došao sam na tu jednu prijateljsku utakmicu, gledam, igrala je, mislim, protiv Grafičara, Radnički, baš tu na Marakani. I jedan od čoveka koji se brine za klub Radnički i Sremske Mitrovice je ministar poljoprivrede Nedimović. On je inače i igrač, dan danas igra tu neku nižu ligu i bio je fudbaler i veliki je ljubitelj fudbala. Tako da tu smo se ja i on prvi put upoznali. On je bio na utakmici kada sam se povredio i kada smo se upoznali tada on je meni rekao vidi šta god ti treba, tu sam, znači ti možeš u ovom klubu da budeš znači, do kraja svog života, imat ćeš platu, sve, mi ćemo da ti nađemo mesto, sve, znači bukvalno kao što Žuća kaže, to je sve na početku, sve je to sjajno bajno, znači bukvalno da možeš samo da se opustiš i da uživaš, da. Znači da ne brineš, tako da. Pričaju. I rekao mi jednu stvar, kaže, sreća tvoja da se tebi to desilo u klubu kod mene. Jer da se desilo negde, na primer, Žarkovo, neki klub, kaže, oni bi te šutnuli na ulici i nikad te ne bi pogledali više. Ja rekao, super, meni je to na trenutak ulilo neku nadu. Ali i mali, jel? Da. I mali. Da. Dobro, da. Šta je ali? Ali je to da sledeću platu koju sam primio je bila umanjena za 10.000 dinara. Uz obrazloženje da nemaju trenutno novac. Meni je to odmah bilo ono smešno, mislim, 10.000 dinara, mislim, neću ja da propadnem zbog toga, nije nikakav problem. Onda sledeći mjesec posle toga nisam ni primio platu. Onaj tamo mjesec nisam ni primio platu. Znači nema, posle toga samo su nestali ljudi, niti zovu, niti pitaju. Onda ja trebam da jurim njih, da pitam me šta je sa platom. A si mogao do Nedimovića da dođeš? To je sad bila sledeća priča gde sam ja stupio opet, ja sam išao na svaku prijateljsku utakmicu Radničku zato što znam da će on biti tu, da ja popričam sa njim. I na jednoj utakmici ja sam ga pitao da li umjesto toga da on se brine o tome da ja doživotno primam platu ovde, da klub Mitrovica meni isplati neku sumu novca da ja mogu u naredni period malo lakše da podnesem, da bi nastavio svoj život, da vidim neki svoj pravac, da nađem šta ću dalje, da mi pomogne u tom smislu. On je rekao, nije nikakav problem, ja ću pričam sa direktorom, neko će te zvati sutra i kazat će ti šta dalje. Rekao, okej, važno. I pozvao me sutra baš direktor kluba i ponudio mi je tu neku cifru koju bila jako sramna. Za taj bubreg koji sam ja izgubio, to je stvarno sramno. Normalno, uz obrazloženje, mi nismo veliki klub, nemamo pare. Ja rekao, vi pare koje meni nudite, vi to dajete igračima za 6 meseci. Znači, nemojte da se lažemo, da vi ne možete više od toga da mi date.
Onako, pa nemamo, to je to, opet ti ćeš dobiti od osiguranja isto, pošto sam bio osiguran, navodno. I ja sam rekao, dobro, treba mi par dana, razmislim šta dalje, jer ja opet pripremam, daj onda da im tražim možda i neko mesto kao trener, da budem u klubu, ono, da odmah imam neki pravac, nešto iskoristim. I u tom periodu meni stiže pismo od osiguranja. Kaže, stvarno nam je žao da čujemo za vašu povredu, ali vi za vašu povredu niste osigurani. Da. Ja sam sad to ono... Čekaj, baš to, je li to tvoje lično osiguranje ili to je fudbalsko? Da, to oni su u obavezi da osiguraju sve igrače. Kako nisi... Čekaj, ne razumijem, šta je? E sad, to je bilo zanimljivo. Ja sam odmah pozvao osiguravajuću kuću i pitao kako ja to nisam osigurao. Oni su osigurali sve igrače. Ja sam na spisku igrača osigurani. Oni su rekli da, ali vi ste osigurani samo za, kako su oni rekli, za spoljne povrede, odnosno ako ti se polomi ruka, nos, prst. Pa čekaj, ruka je unutrašnja povreda. Pa to gledaju oni kao drugačije. Mislim, drugači. Ruke, da, to da, je unutra... da. Oni su mi poslali celu listu i evo, kažu, možete vidjeti da unutrašnji organi nisu osigurani. I to je mene, pa to je mene već onako bukvalno preseklo, jer to je bilo, ovi mi nude neku smešnu nadoknadu od osiguranja, dinara neću vidjeti, ja šta kako, kako dalje, meni je žena trudna, ide beba, ja, znači, ne, znači bukvalno sam se našao u nekoj situaciji gde je se upalio alarm, bez obzira što ja nemam bubreg i dalje se oporavljam, to je bilo 2 mjeseca posle toga, meni još i dalje ovde steže ožiljak i sve. I ništa, ja sam tu već krenuo da se raspitujem u vezi mojih prava. Tu mi je, moram da spomenem, pomogao mnogo gospodin Poledica, Mirko vjerojatno. Poledica. Znao sam, da, i njegov kolega, advokat Vladimir Bojević, koji stvarno je, njih dvojica su mi pomogli apsolutno sve što se tiče dalje procedure. A šta procedure. Znači, kako si iskoristio ta prava svoje? E ovako, oni su mi objasnili neke stvari, znači u tom mom procesu ja mogu da tužim klub jer su oni u obavezi da me osiguraju za povredu. E sad, oni su mi objasnili, tu je sad kako će sud da tumači, oni su tebe osigurali. Ali za tu povredu, znači, ti nisi imao osiguranje. Znači, oni su ispoštovali ugovor gde piše imaš osiguranje. I imao si, stvarno si imao. Ali nisi imao za tu povredu. Kompletno, da. Da. Dalje, on je rekao, znači, to tumačenje opet na sudu moramo da razjasnimo. Opet, zašto da ih tužimo? Oni nisu krivi što se ti povredio. Znači, oni su ti dali dobru opremu, bio si na stadionu koji ispunjava uslove, protivnički igrač nije te namerno udario, sad je opet pitanje da li protivničkog igrača tužimo i njegov klub ili... To su sve te neke pravne stvari da moramo vidimo iz kog ugla da krenemo. I dalje, ja sam se opet savjetovao i sa mojim bratom koji je, od tetke, koji je u udruženju osiguravača. On je meni rekao jednu stvar, kaže, kakva god da je povreda, ako je na poslu, oni su odgovorni za tu povredu. On meni naveo primjer da je žena koja ide na posao i udari auto na raskrsnici. Njen poslodavac nije kriv za to, ali on je dužan da plati nadoknadu zato što je išla na posao. Tako je on ovo isto rekao da ti si obavljao svoju dužnost, povredio si se, ali oni su dužni za to. Pa čekaj, si morao da ih tužiš ili si našao zajednički jezik? E, sad dalje, ja sam tražio tu liniju manjeg otpora. Mislim, to je taj kraći put gde je bolje bilo za mene, a i za klub. To je to da ja stupim nekako u kontakt sa ministrom Nedimovićem i da vidim šta on može da uradi to. Jer ja da idem u sudski proces, to će godinama da traje. I u tom nekom trenutku, kao što mi je rekao Vladimir Bojović, klub može samo se ugasi i pojeo vuk magarca i ti ne dobiješ ništa. Ja sam nekako došao do broja ministra Nedimovića, pokušao par puta stupim u kontakt sa njim, nisam uspeo, poslao poruke, nije mi odgovarao ovo ono. I onda sam u zadnjem pokušaju napisao jednu onako dosta dugačku poruku njemu o
sve mu rekao ono što je on rekao. Sreća tvoja da si se ti povredio kod nas, ja ću tebi da isplatim sve ovo, ono i dalje. Ja od toga ništa nisam video. Ja sutra rekao sam, kad izađem na medijski negde, ja hoću lepe stvari da pričam o klubu i o vama i o svemu. Kao neki lep događaj da ste vi meni dali tu neku podršku za dalji put svoj, znači da mogu negde da krenem dalje od fudbala. I celu tu poruku kada je on pročitao, on je meni za bukvalno 0-3 sekunde odgovorio. On je rekao, šta god treba, rešit ćemo, imam trenutno koronu, javljam se kad iđem iz isolacije. Znači ipak ministar Nedinović pokazao ljudskost. Jeste. Na kraju mi smo se našli u monumentu kod Ministarstva finansija, seli smo. On me je pitao bukvalno koliko tražiš. Ja sam rekao tu neku cifru koja bi meni pomogla da nastavim život. On je rekao ovako, može. Znači nije uopšte bilo cenkanje, nešto, znaš ovo ono, nemamo pare i tako to. On je rekao može, ja ću da ti pomognem to, jer ja imam sina koji isto igra fudbal i ne daj Bože njemu da se desi tako nešto. I ja bi tražio da neko njemu pomogne u tom smislu. I stvarno ispao čovjek tu, da je on meni bukvalno pomogao na nekom, da kažem, višem nivou, opet sve te pare koje sam ja primio od njih, ja bi to sve vratio da imam bubreg nazad. Evo, iskreno, znači sve te pare, znači, ali opet, i to nije njegova bila dužnost, ni bilo dobro, šta, ali, izašao je van svoje. Lepo je da se osjetiš ko čovek, da neku satisfakciju dobiješ. Da, najgore da. Da kao dobiješ to ko pseto. Naravno, opet, to je bila i moja borba, kao što kaže Žuća, mi smo morali da dođemo do tih ljudi, da se borimo nekako, da dođemo, ljudi, da nas čuju. Jer moj slučaj je imao medijsku pažnju. Bio sam na svim dnevnicima i vestima, ovo, ono. I da vam kažem nešto, izabrali ste profesiju gde je borba celog života. Kad su nas terali u školu, nismo hteli. Celog života izabrali ste profesiju. Ispričali smo sve. Ja bih volio da završimo, pošto se vi, momci koji ste nastavili svoje sjajne živote, ti imaš divnu porodicu, četvoro dece, ti si tek krenuo, nedavno si postao tata divne devojčice. Tako je. Imate divne živote, borite se, pokazali ste kako se i kroz sportsku karijeru ide, kako se ide i posle kroz život sa svim nedaćama. I jednostavno, lepo je da završimo na jedan ovako veseo način. Spale je iz jedne muzičke porodice, da tako kažem. Sad ću vam reći, vi mnogi ne znate, ali recimo Spaletov tata je čuveni Slavkoni, kompozitor. Reću vam posle, znači, par njegovih hitova, verovatno mnogi ne znaju da su to njegove pesme. Ali ono što je interesantnija stvar, Spaletov rođeni brat je čuveni Joca Stefanović, nekadašnji učesnik Zvezda Granda, bio jedan od najsimpatičnijih takmičara, postao umeđu vremenu i zvezda i peva i to. I sad, mislim da bi bilo lepo da... Jel voliš da slušaš Jocu? Da, naravno, kako ne. Voliš? Ja znam sve njegove pesme na pamet, bukvalno. Ali voliš da ga slušaš, to se znaš? Ne, ovako kad mi naređuje nešto, smo bili mali, nisam ga baš slušao, ali ovako kad peva, da. Bolje stari. Da, 3 godine. A to misli kad peva, jel voliš? Da. Joco, dođi deder vam. Ovo nisam očekio uopšte. Dođi. Poštovanje. Gde si, Jocika? Ćao. Žule. Sedi za trenutak, sedi. Evo, dođi ovde. Imali smo ovde ove priče, prošli smo malo kroz njihove živote, ali ono što jeste život, tako se zove ova emisija, Preživeli, na kraju krajeva i stariji si brat. Jeste. Morate sluša. I sada ćete slušati. Ali ono što sam rekao, evo, sad meni je interesantno da vidite ko je to familija. Nadam se, Žule, da će ti da uživaš isto. 100%. Znači,
Spale bio dobar golman i oca Peva Zvezda, a njihov otac je čuveni Slavkoni, rekao sam, recimo, od Džeja, ne znaš kako je imati pa nemati. Da. Harisov, Muštuluk. Šta još? Marinko Rokvić, Skitnica. Marinko Rokvić. Dejan Matić, Niko i Neko, Saša Matić. Či to je njegova, Niko i Neko, Dejan Matić. I to je Slavkonijeva. To je Slavkonijeva, isto. To je znači taj njihov tata, taj čuveni... Jeste, ima još tu dosta pesama, ne znam, Sale Matić, Neke ptice nikad ne polete. Baš dosta tu pesama ima sad, da ne nabrajem. Evo, ja bih voleo ovako. Ja bih voleo da otpevaš za Spalete i za nas neku pesmu tvoju koju on voli i da otpevaš neku od Slavkonija koju ti voliš i eto... Možeš, naravno. Ja znam da Paki voli jednu pesmu koju sam pevao, to je od Adila, od Usana do Stopala, mislim da je to ta pesma. Ja znam da on tu pesmu voli, a pesmu koju ja volim da pevam, a koju je Slavko radio, to je Ne znaš ti. Može. Hvala. Hvala tebi. Ja sam već slušao kad je dobio ćerku Spale, već sam uživo. Samo da namestim. Samo polako, Jocika. Sve ovo montiramo, možemo izbacimo i ne moramo. Sve spontano, kao u kafani. Kao u kafani. U četiri. Dobit ćeš i neki dinar. Sa tobom sam se opeko, kao ni sa jednom pre. Od te vatre i sačuvam se. Imaću ja žena sto, al' to neće biti to, ko što mi se s tobom desilo. Te tvoje usne barabe zaljubile su me džabe, a još mi je ljubavi ostalo. O, kakav li je pakao kad sneg je vruć ko kakao, otkada te nema s gitarom. Znam, desna ti je obuća, a čuda nisu moguća, da me voliš vero beskrajno. I da imam dugi ve, neću s drugom naći le, ostaću te željan za uvek. Sve dok se srce prisjeća svojih davnih nesreća, ti si ona moja najveća. Baš si mi se dopala, od Usana do Stopala, e, srećo moja propala. E, a čekaj, reci mi, je li pokazivao nekad sklonosti ka sportu, je li imao talenta? Kako ne? A? Dobro. Imao sam za košar. Da, ne, on se smeo, ozbiljno, on je ozbiljno igrao košarku, kad je bio mlađi, treniruje. Stvarno? Tenis igrao odlično. Jesam, ali nije mi Bog dao visinu. Kao i meni. Zato sam ja voditelj, a nemam priče ove. Zato sam ja pevač. Pa i Slavkoni isto, on igra tenis vrhunski. Da, i dan danas on je... Slavkoni je jedan od najboljih rekreativaca teniskih u gradu. Jeste. I stvarno ga je jako teško pobediti. U stvari, vi ste jedna sportska familija. Generalno da, to nam je sve od oca. Jesi ga gledao? Jesi ga pratio? Jesam, kako ne. Utakmice to. Spaso je bio mnogo talentovan i za tenis. Baš u tom nekom periodu kad se lomilo, kad je bio mlađi, da će da igra fudbal ili da igra tenis, on je stvarno za sve sportove bio talentovan. Međutim, fudbal je tu prevladao i ta ljubav prema većoj lopti je presudila.
ali stvarno je talentovan i za tenis, mnogo, mnogo lep, ima i backhand i forehand, a znam da i ti igraš tenis i igrali smo i zajedno smo igrali da. Tenis. Žule, ti sad ovaj sport nešto, a? Pecanje, ribolov. Stvarno? Pa da, imam veterane ekipu fudbalskog kluba Kovilovo ovaj, sa kojima igram već nekoliko godina. Igram sad u nedelju protiv Kovilova. A eto, dolazi gde? Na Beogradu. U Beogradu? Da, i to je ono, to borba, je prvi borba, tim, ali borba, da, da, prvi tim, prvi tim. Da, ovaj, borba igram za te veterane, idem na pecanje, to mi je hobi, ovaj, ribolov i četvoro dece, moja da. Supruga, oni su mi na prvom mjestu. Bravo. Pre nego što završimo, samo mi reci, Joco, kako je sad, je prošla korona, se vraćaš poslu, šljakanje? Sve. Prošla je korona, mogu ti reći da je bilo jako teško, znam, kao i svima. Znam, kao i svima, znam. Nama, ja sam ovaj, bio i primoran da se jedno vreme i zaposlim kao ovaj, asistent tona. Ovaj, tako da, ovaj, meni, kako da ti kažem, za razliku od drugih kolega, ja nisam čekao da se nešto desi, nego sam jednostavno hteo da nešto uradim po tom pitanju. Ako već ne mogu da radim posao koji volim i od koga sam živeo, bravo, da uradim nešto, bravo, što... Daj da uradim bilo šta, da doprinesem svojoj porodici, da jednostavno ne budem u mestu. I onda ovaj, preokrenuo sam tu situaciju i sada situacija mi je mnogo bolja. Sad ste kažem, je se zavrtelo sad? Zavrtelo se sve, evo, radiš, baš, ovaj, baš sam dosta krenuo da radim. Bravo, i, evo, da kucamo. Hvala Bogu da je tako. Ovaj, malo mi je žao samo što... Eto, od silnog tog posla koji je nekako i čekao da se desi, malo ovaj, moram malo da se posvetim i svoje porodici, naravno, i svemu tome, jer ipak je porodica najbitnija stvar, naravno, bar za mene na svetu. Naravno. Ne postoji novac koji može da kupi. Naravno. E, završit ćemo s tom pesmom, nego što završimo samo još jednom, momci, kraljevi ste, hvala vam puno za ovo što hvala ste podelili ovdje hvala sa mnom, što ste došli, što ovaj, ste pristali da vas malo i izmaltretiram. Mislim da smo imali sjajnu priču da pokažemo ovaj, opet zašto su sportisti posebni ljudi. Samo je važno da deca izvuku pouke iz ovoga i da nije ovo neka tužna i žalosna priča, nego obrnuto. Ne bi pevali da je tužna i žalosna priča. Pozitivna, da će oni da vide jednostavno, naravno, realno svega, naravno, toga, a ne, naravno, daljinski. Pa... Tako je. I ovo što je Spale ovaj, koleđ završio, što je misio i na školovanje, i ovo kako idete kroz život, da, i porodica i sve, o tome razmišljajte, draga moja deco, ovaj, o tome razmišljajte svi vi roditelji, ovaj, preterano ambiciozni, život može da udari, ali baš jako iznada. Hvala vam, uživo sam u razgovoru. Jocika, da završimo sa Slavkonijevom pesmom. Može, naravno. Ne znaš ti kako je imati, pa nemati. Ovo možemo i zajedno. Ne znaš ti kako je ljubiti, pa gubiti. Ne znaš ti kako je normalan biti, pa poludeti. Ne znaš ti. Sve to zbog ljubavi. Ne znaš ti kako je normalan biti, pa poludeti. Ne znaš ti. Sve to zbog ljubavi. Sad ostani i ne idi, jer znam da ćeš da zažališ kad kažeš kraj, a da tako ne misliš. Sad ostani jer trebaš mi, pa makar noć još trajalo, jer to je sve što je od nas.